Ja ne znam, ja sam dosta sam mlađi, pa ne znam sad za sve te primere iz 90-ih godina, ali je model otprilike isti. Znači, kako ide? Ide kriminalizacija, znači ide kriminalizacija vrha vlasti, kriminalizacija od strane tabloida, znači da se ta osoba da se izoluje. To ide pre ubistva. Zato što ja sada, na početku sam zaista sumnjao, dok meni je iskreno, meni je laknulo kad sam vidio policijsku stanicu. Pa verujem. Znam da sad zvuči nenormalno, jer meni su prošle 101 priča kroz glavu od toga kako je Velja Nevolja, kako je radio. Tad sam isto imao, da kažem, isto sam tu imao pratnju, posmatrali, jer što sam ja dovodio roditelje ubijenih, kojima maltene niko nije verovao da se to zaista desilo. Između ostalog i oca Strahinje Markovića, koji je zadnji put viđen u policijskoj stanici 29. novembar. Majke Halabrin, majku Vorana Mihajlovića i slično. I znam da je ta grupa isto koristila policijske značke. Šta meni u onoj brzini znači što on ima značku? Mislim, sad, znam da vam zvuči ovo, ali meni, uglavnom, u svakom slučaju, meni je lakno. Kad sam vidio policijsku stanicu, bilo mi je dosta lakše. Ok, ovaj dan ću verovatno preživeti. To, mislim, to je neko razmišljanje. Ali ovo što se tiče modela, ide kriminalizacija, satanizacija kao ličnosti, ide izdvajanje iz društva. Znači, oni kontaktiraju na različite načine ljude iz vašeg okruženja. Tu kad kažem ljude iz vašeg okruženja, kreću od onih najbližih, to koliko sam ja uspeo da pohvatam, na osnovu telefonskih poziva. S kime imate, tu ne mislim na telefonske pozive preko aplikacija, nego preko ove redovne linije. Za ovo drugo, stvarno nisam siguran da li to naša služba uopšte vidi, ne vidi, da li to može. Šta je ovo, u što sam siguran 100%? Ja to možda ne mogu da dokažem, ali ljudi, zapitajte se više puta da li sam u pravu. Znači, ide preko toga, idu preko komšiluka, to im služi i za skupljanje informacije i za širenje dezinformacija o nekoj ličnosti, dok traje ta satanizacija. A nakon likvidacije, znači kad se obavi sa tim licem, govorimo o ovima koji ne pristanu, onda ide relativizacija, pa možda je to bilo zbog onoga, možda je taj udavljen, možda se je bacio, moguće da je imao problema, možda je on u obračunu sa drugim nekim narkodilerima i tako. E, to je neki model po kome oni sada funkcionišu. Hvala Bogu, ja sam prošao ovu satanizaciju i ovo dalje. Nadam se, mislim sada, pošto sam izašao u javnost, mislim da neće ići baš na ovo najdrastičnije, ali... Vidjet ćemo. Pa, znate šta, u Novoj stolici je pre mene sedeo i Vladimir Cvijan, i Oliver Ivanović, da. I mnogi drugi, pa...